Joj, napokon ovaj dan. Pa jel to ovaj gore herče da ja njega čujem? Pa ja ne verujem, ljudi moji, on se preselio i onda kaže ja da herče. Da će me vidit džubri jedno, sad će... Je, pa di mi ona kantica sa vodom. A, prestoje. On se probudio. Sad će vidit. O, što si dereš ti tamo? Što njega čujem vanka? Pa Jess? Što je bolan? Što je bolan? Alo? Šta se... Šta se dereš? Alo, jao, alo, šta si dereš tu, šta si dereš po kući? Ooo, dobro jutro i tebi. I jutro, jutro i tebi, ali slušaš, nemoj da te više čujem i onda mene kriv da ja hrcem. Nemoj to radit, molim te. Ko ti je kriv što ti je izolacija loša, kup malo bolju, šta si cicija? Eee, vidit ćeš ti kad ja napravim, maaa, vidit ćeš ti svašta. A još jedan put me pukti, sad ću budalo jedna. Gdje mi reći se naspao, po tvom hrkanju, ja mislim da jesi. Pa poprilično sam umoran, kao što vidiš, evo trebamo... A šta si umoran, jaj, da. Već me to mora raditi, danas moram životinje neke nove nabaviti, pa lako je tebi, bola. Pa šta je lako meni, češće, ja sam šef. Ljudi moji, prije nešto krenemo sa epizodom, nemojte zabraviti zašnjidati like, tak da znate da Kotinek se već izašla u 10 sati ujutro epizoda, da vidite kako smo izgradili cijelu kuću, kako to sve izgleda, brzo imate prvi link u opisu ili imate playlistu i kliknite na nju i odgledate sve epizode, kaj odjednom imate šta gledat, znači brutalne su epizode. Lajkajte video, nemojte zabraviti zašnjidati i subscribe Kotinek sa i mene, zašnjitajte zvonce, ako zašnjitate zvonce i sve notifikacije napišite, i tim ćemo vam ostaviti srce na komentaru. No, a sad ćemo nastaviti sa epizodom. Tine! Šta radi što mene, Nero, nemoj mi se zaletavat, ulazit u mene, znači vtf. Slušaj. Slušaj, e, pogledaj vani, ja viš kako je lijep dan, jao što je sunčano. Sinova sam baš ovdje, ova jednu priju tam primijetio, jel jes? Malo jes, malo podeblja, znaš, ali... Jo, dje, ova nema veze što je ona debila, dobra je, bolje da ljulja nek da žulja, to znaj. To i ja kažem, to i ja isto, ja. Neko nekam tam, ja sam pokušao žištat, a rekao, ubit ćeš me ti, Geran, spavaš. Pa nisam, moramo mi nekati što mi spraš. Voljče u minju. Da ima jedno tamo dobro selo, da je ispod trčečnog polja. Znaš kako je tam dobro, ba, ima svega. Jel ima? A ja sam ti bio jučer, slušaj, ja bio jučer. Jel jučer, preko će bio kod Čika Jože, znaš. I vidio jednu malu, znači Joža ima, znaš kakvu, kćer. Znači top. Ali su, nećemo mi sad... Koliko godina. Oje, su puno ljeta, je šuti. Dobre, dobre, dobre. Znači dolaze ovi zombi po nas ako nije, znaš. Slušaj, Tine. Molim. E, nećemo ljenčari danas, moramo nastaviti sa gradnjom i sa svime. Ja ću danas pozabaviti se malo kućom, pošto smo kuću napravili. Znaš da nismo inventori, znači nismo stvari posložili. Ja ću ih danas posložiti. Ja, a ti, znaš da smo u problemu, točnije nestašici hrane. Krave nam daju mlijeko, a nama treba prava hrana. Prosi, od tamo za... A, mislio sam ti reći, međude, vidio sam tamo jedno selo, ima svi, znači prasići da prste obližeš. Ma to, to voli čuti, joj ima da ih okrećemo. Sad će prvi maj, sad će vam sve vam ovono, treba se vam narokat ko međude. Ja, pa ništa, ti onda kreni, nemoj, idi, polako, neke bokse o tobom, a ja ću lagano. Ja sam dole da uzmem sve neke stvari, treba mi da mogu ti pitavala, naš. Ma opušteno. Nešto čisto sebi ponijeti ovako. Ma ja, sad ću ja. Sad ćemo ponijeti krompira, evo uzelo sam sebi krompira. Ništa, doći ja poslije, tako da. Može, može, čujemo se. Može, čujemo se. Posloženo lijepo, napravi malo više, odnesi meni gore hrane da imam. Ma hoć, hoć, ajde, čujemo se, čujemo se. Budale. Uglavnom snitri moji, sada kad je Tin ošao, danas ćemo provjeriti onu tajnu bazu koju je on napravio i... Želim ga prankati, zato to. Sjećate se kako me bio ostavio vani, znači bio sam, Evo ozmi prijatelju moj, Banje bar prijatelja, ne ti tu me tučiš, ti ko teki šef. Na vani na spavanje, na vani na spavanje, idi tamo, trijezni mi se. Prejedno, ti ćeš me tjerati ispod kuće, vidiš, vratit ću ti za sve to. Hoćeš sigurno, aha, neka te tu, da se nis pomaku odatle više, nikada. Neću, džubre jedno, vidit će on. Idemo ljudi.
pa smrzo sam se sav kad sam postao vani i rekao sam mu tog dana, vratit ću ti za to. Vratit ću ti za sve to. Ja sam bio kod Čika još, malo smo pili sokić. Ne znam šta mi je Joža dao, ja sam to popio i nije mi bilo dobro. Mislim, bilo je meni dobro, ali kasnije mi je okej, a i bilo je problema. Glavno, danas ćemo mu spremiti jedan brutalan prank, ali ja bih to trebao razvaliti ovaj workbench. Tako da idemo dolje. Okej, znači, dobro. Da vidimo, aha. Dobro, ovo moramo ukloniti. Čekaj, pa... šta se to čuje? Nemam lopatu sad, ali nema veze, to nije bitno toliko. Uzet ćemo ju gore, treba će nam lopata. Idemo brzo gore. Znači, uglavnom, radit se o tome da on će sigurno htjeti proširiti ovu bazu. Mislim, ko bi htio imati ovakvu malu bazu. Tako da ćemo štititi i moje miza. Iz ovih zidova ćemo postaviti vodu. Svaki put kad on raznese ovaj zid, njemu će voda iscuriti i on će sigurno poluditi. Jer će biti sav poplavljen. Znači, neće očekivati to. Stavit ćemo mu negdje sign. Negdje ćemo mu znak staviti kao, ili nećemo. Pravit ćemo se da ništa ne znamo. Kao što i cijeloj epizodi ne znamo, tako da ćemo to srediti. Ja idem gore, idem uzeti lopatu da mi bude lakše. Da ni slučajno ne dođe on. Znači uzet ćemo lopatu neku, lopata, evo je. Uzet ćemo i ovu, čak zemlju da imam. Prije nego što krenemo sa svime time, moramo napraviti. E, imamo bucket jednu sa vodom. Morat ćemo ih više napraviti, samo ne znam gdje je sav iron. Evo ga, iron je tu. Znači tu imamo stick irona. Znači napravit ćemo i sada ćemo napraviti brda. Napravit ćemo sad bucketa. Znači možemo ih, znači sve smo odjednom napunili. To je dobro. E sad ćemo vidjeti. A sve ćemo vratiti, za sve ćemo. A joj. Slučajno sam. Dobre. Znači sve ćemo vratiti za to. E to dolje idemo, do kopaj kace. Znači krenut ćemo prvo od ovog zida tu. Znači ovdje ćemo mu. Ovo će on dobiti. Ja moram ove torčeve vratiti. A dobre. Znači ovo ćemo tu. Ko? I onda ćemo ovo tu maknut. Znači ovo ćemo tu, sve ćemo maknut. I tu ćemo zaliti vode. Tu ćemo postaviti vodu. Jao, to će plakat. Plakat će kad će vidjeti ovo. Ovo možemo zatvoriti. Dobro. Samo moramo puno vode tu naliti. Ja mislim da ćemo morati prospati brda vode. Morat ćemo još. Dobro. Okej. Puni se voda. Znači puni se, to je bitno. Ali morat ćemo brda vode nasipat. Gledajte koliko je to vode. Ne. Ne, sad sam slučajno vrš. Jao, nemoj da dođe da vidi ovo. Mišu, znači sad kad sam napunio tu vodu, sad ćemo mi njemu tu još nasipat. Još nasipaj to. Ma još, ima da poplavi sav. Znači ima da plaće. Bucket. Dobre, pa sad bi mogo još jednu trebamo ubaciti, ja mislim. Nisam siguran, ja mislim da još jedna i to će biti to. Marko! A, reci! A de, donesi nešto da jede, molim te da ne ulazim ovako prljav u kuću. Ne mogu nešto, radim sada! Ma radim nešto sada, čekaj! Te bilo šta bola, ne mogu, gica, na, šta ih je, vidi ovo. Ne mogu sad, radim nešto, pust me na miru sad. De smrdim bola, de da ne ulazi vaka u kuću, ubićeš me tako ako budem ti smrdio. Neš ništa, nemoj ništa, ni ulazi, nemoj sad u kuću, šuti, pusti. De uć ja onda, vrata, šta ću ti ako bude smrdio? Jo, idem. Ja ću ti uć, majke mi uću, pa šta ću ti ja onda, ništa. Briga me, nek ti smrdi onda. Pa de vrate, a što neš da nije, pa gledaj, 10 metara te sad nek ti smrdi ovdje. Taman sam išao, sam taman. Pa taman se, pa biš da slažem ove inventorije. Šta ti je, šta si došao? Jesi posložio? Jesam, posložio sam, evo vidiš ovo, tu polako slažem. A ja, vidiš. Jesi džao da nisi. O kako nisam, evo malo, jesam. Čekaj, de puhni u mene, de puhni. Nisam. Joj, malo se osjeti. A šta se osjeti, nemoj ništa pričat. Hajde, idi van tamo raditi. Joj, još malo pa će mrak, vidi već je i pao. Joj, jel radiš ti? A radim, evo, imamo, dobili su novo tele, vidi evo. Nemoj ulaziti u kuću, sada trenutno radim nešto. Da uredim kuću, pa ćeš vidjeti, iznenadit ću te, nećeš vjerovat, znači, znaš kakva gradnja. Znači, zadivit ćeš se, nemoj uopće dolazit. O, međe da. Aj, sad ćemo ovu tu sagraditi. Nećemo ovo više jesti. To radi vani. Smeće, jedno. Aj, sad ćemo napuniti još vode. Ba još vode. Ma daj još vode. Tako. Znaš šta nam treba? Treba nam još vode. A, vidi ga, tamo radi. Joj, dobro je, dobri smo. Joj, dobro je da ne znam, tamo spremam.
Kako će poplavit ljudi moji, znači prehladit će se na mak. Au. Pa šta mi je došlo čovječe, šta fulam stalno? Dobre, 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 dobre. Dobre, zatvorili smo, dobre. Dobre, dobre, dobre. E sad ja ne znam da li smo tu postavili, ne sjećam se. Jesmo, tu smo isto. Aaaa, joj. Aj, kuke snijele, joj, alo, hoćemo ići spavati. Evo među, evo samo još malo mi treba. Još malo mi treba. Ma ićemo sada, nemoj ništa, nemoj, čekaj. Još sekundu, sad ću ništa ću napraviti u kući. Ad vidit ćeš, iznenadit ćeš se. Uče. Ha, nije neki. Ajde vola, nemo... Još malo trebam nešto odraditi, samo malo. Pa koliko slažeš... Pa vidit ćeš, iznenadit ćeš se, znači šokirat ćeš se koliko je dobro. Dobro, ajde vidit ćemo. O, idem ja gore na kući si onoj nešto napraviti pa ću doći. Jao, dje... Jao, napade me ovaj neki pau. Baci to. Dobre. Dobre, i ovo je dobro. Znači, ne, dobre, uvod ćemo, morat ćemo vratit samo ovo. Ovo sam pojel, alo idem ja vama. Nemoj ništa, šta, nemoj u kuću ulazit, radim sada. Pa idem na ovo vamo, na drvetu. A, može to, to može. Ovo ti su torce, gdje je to ubilo. Hajmo brzo gore dok još nije došao. E, kako ćemo? Ma, ja ću... To ćemo porušiti sve. Ma... Tu, tu. Neće on znat da smo mi tu bili. Čekaj. Imamo mi vuda možda. Imamo vuda. Čekaj, ima ovaj tu. Ima, ima, ima sve. Gori penčni. Tu je. Aj, dobro da nije još došao. Dobre. Hihihi, dobre. Pa sad će od mene vidi. Juhuj, šta sam usjesio. Ma budala. I oj, di nam je sad tu, pa šta ću napravit da ga iznenadim? Alo, Tine! A joj, ja je na krivu stranu ošao, pa budala me neće čut sve jedno, a joj! Tine! Au, prasica, šta je ovaj napravio? Juku je forma. Tine! A vidi ga, ja njega neću. Tine! Ma ne čujem te! Alo! Jel ti mene, jel ti mene zezaš? Alo! Alo, bala! Pa šta radiš, ja te vićem tu tri dana, tebe nema! Ja... Ja završio... Ušla me sve zemlja u uši, čekaj, dođu! Ja završio u kući sve, posložio sam sve šta kako treba i dobro je. Šta je, jel radiš na kući? A bježi, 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 bježi! Bježi! Ma pokušao bi ja trčat, ali nema hrane, malo si mi donio. Ma evo, pa sad živim... To si odakle toliko prasica, šta ti je to? Ja idem redom, idem, jedna došla. Došla druga. Ona kaj, ti mene za, ma, uglavnom kaj, evo ti prasaca koliko hoćeš, samo ti mene što uradi, ja uradio i... Aj joj, dobro. Prasića. Joj, dobro. Jedna je bila, evo, ovaj, kako se kaže to, osvinila se. Osvinio. Tako da. Jao. Šta sam uradio, pa, uradio sam. Pa si ti radio, majko mila. Pa nisam, pa radio sam. Ne puhni vam. Nisam pio, šta pritaš? Nemoj to govorit. Osjeti se, osjeti se, osjeti se. Tine! A? Kad si? Kod vam? Šta je bilo? Vrata, nema ni jednog diamonda. Kako nema? Nema ni Irona! Au. Ima 9 samo. Eeeeee, pa ne znam di je. Brate, imali smo, gdje nema ome zeta? Kako nema? A znaš kako je, brate, težo, znaj molje, brate, priznaj da nisi potrošio na okolo te stvari, molim. Pa nisam, majke, ja da trošim, a dje nema, čeće, jel tu ovaj, kako nema gore ima? Nema, brate, ti si ovo preslago, da nije dje zagubim. Pa buraš boga da ima gore. Čega? Pa kako nema, dajmo da šta priča, da nisi ti popio, alo, aj puhni ti, puši. Neću puhni, aj puhni, da vidim. Neću, ma deba, bježi šta ću... I ti spopio, šta pričaš čeće ja... Evo da tu je. A nisam ba radim ovdje, dobro malo cugnem dok radim, da mi malo snage da, nisam puno. Jaj, boj, kokić! Au, koliko ima jaja! Ti ne završio sa tim vrtom. Jes? Joj, da imam i 5 komada. Buras, ja nikad ne mogu dobit to. Jo, vidi, vidi ju! Ajde, još jedna. E... Ništa. Zadnja šansa. Eee.
Vidi koliko ima. E, ja ću ovoj maloj dati, kak ću joj dati ime? Dao sam ja. A šta ćeš joj dati ime? Dao joj peruška, je. Ne, neću joj dati ime. Kokica mala, kokica. Sve su kokice. Tine! Ja ne mogu više, čovjek, cijeli dan radim, znači ko stoka sam se naradio, ja bi se spavat, ne mogu više. Šta se ti ko stoka naradio, slomio sam leđa dok sam dočerao van, kama. A vidim šta ih je, vidim, bit će mesa, bit će ražnja, jao. A vi što biješ, ja kažem ražnja, a neće bit, neće. Ma neće bit ražnja. Vidi kako ima dolazi. Jao. Tine, ja ne mogu, ajde bok, od spavati. Ništa, izvini, vidimo, idem ja spavati. Među Dejan, ajde laku no. E, čekaj, daj mene, daj da uzmem sve nešto da pojedim. To ćeš, evo ti na. Ne mogu više. Evo ti meš. Evo, uzmao sam malo stavljika. Evo, pa dobro, ajde. Ajde, čujemo se. Ajde. Ajde. Ide me, vidi ga. Njao, jedan se čekao da legnem u taj krevet. I've been going out of my head. I've been waiting for someone to give me help.